Večeras za drugari biraju car ili Sandra Čaprić. Dobroveče! Kako ste? Jeste svi za stolom? Samo sam vam rekao da mi se ne obraćate dok ja ne sedim za stol. Dobroveče svim gledalcima i vama, dragi za drugari. Petak je večer, večera su nominacije. Večera svi birate između cara i Sandre Čaprić. A vidjet ćemo i koga su gledalci najmanje vrednovali ove nedelje, odnosno ko je dobio najmanje njihovih glasova i ko će da se pridruži ono koga vi budete poslali u izolaciju i ko će u nedelju da bude u duelu. Ja pre nego što počnem nominacije imam pismo velikog šefa za sve vas. Pa ću zamoliti samo da saslušate. Može? O, Bože, što sam zalepio. Evo ovako. Dragi zadrugari, konsultujući se sa lekarima, doneli smo odluku da Isko napusti zadrugu iz zdravstvenih razloga i da lečenje nastavi u spoljnom svetu. S obzirom na to da je njemu neophodna operacija i adekvatan oporavak nakon toga, za koji u zadruzi nema uslova, Isko će se sada pozdraviti sa svima, spakovati svoje stvari i napustiti zadrugu. Pozdrav, veliki šef. Ja ću zamoliti da to što kraće traje. Niste se nešto sa njim družili dok je bio i pre ovog pisma. Samo se malo ubrzajte da bismo nastavili sa nominacijama, jer ipak je to ono zbog čega sam ovdje došao. Tamo dok ja skinem jaknicu. Ja isto, dobro. A u kurcu. Samo ga malo oslobodite, ljudi. O, uvijek dobro. Mogao da bude. Dobro, isto, ja ne znam kako ću bez Jeska. Dobro, okej. Okay. Samo nema potrebe sad. Gde ćete se krenuti sad? Pa nema potrebe. Rekli smo, znači, on se pozdravi, ide u spaću sobu, pakuje stvari, pa nije vam brat. Pa isto, pa daj, pa ja zaboravim čim izađu odavde. Što meni nije dlaka u rastu? Jel da? Osjetiš? Poljeli, ne idem ja.